Dobro veče, poštovani prijatelji. Što se tiče teme koja je proteklih dana bila u središtu pažnje, to je pozicija Republike Srpske. Ne verujem da će se nešto tu lomiti preko kolena i dešavati baš presudno. To je jedna bitka koja traje i u toj bici, kao i naša bitka za Kosovo i Metohiju, ali u toj bici mislim da Republika Srpska ima veliki kapital, a to je doslednost državnog vrha i zavidan konsenzus koji postoji u političkim strukturama, eliti, u celini, medijima i iznad svega narodu u Republici Srpskoj za odbranu nacionalnog interesa. U tom slučaju mislim da paralelno sa drugim faktorima to može dati rezultat, a to je povezano i sa situacijom u svetu. Ali kažem, ne verujem da će sad nešto desiti u kratkom roku, već to je jedna iscrpljujuća bitka. Uostalom, Republika Srpska je navikla tu bitku da vodi. Što se tiče Srbije, mi imamo veliki problem, naročito u vlasti je loša, dakle ona vuče poteze koji su jako destruktivni za zemlju. Postoji opasnost zbog pogrešnog ekonomsko-socijalnog modela, zbog enormnog i nenamenskog trošenja sredstava, zbog pogrešne strategije neomonetarističko, neoliberalne, gde je kurs fiksan i to dovodi do velikog, između ostalog dovodi do velikog spoljnotrgovinskog debalansa, prezaduženosti zemlje, neekonomičnosti, manjka produktivnosti u privredi, zastoja uopšte u proizvodnim aktivnostima, enormnog skoka cena egzistencijalnih proizvoda, rapidnog siromašenja, već bitno umanjenog stanovništva. Mislim da će doći do toga da se traži neki kratkoročni izlaz, a ne želi se napustiti ova strategija koja vuče u dno i da će se posezati sa pokušajem rasprodaje preostalih dobara, šuma, banja i ostalog, pretvaranjem u akcionarska društva i njenom prodajom i daljim koncesijama. To je važan moment. To, a idemo sada da se malo posvetimo ukrajinskom sukobu. Kakva je situacija? Znači, nema tu nekih velikih promena. Ruska strana napreduje gore na severu, približava se Kupjansku, stalno se približava. Ako bi se taj grad uzeo, to bi bio jedan uspeh regionalni. Na Zaporoškom frontu, što se tiče Artjomovsko-donjeckih frontova, tu je prilično mirovanje, uključujući Avdijevku, a što se tiče Zaporoškog fronta, tu Ukrajinci nastavljaju da srljaju, imaju velike gubitke, zapetljavaju se na malom prostoru oko par sela, međutim tu nekih pomeranja nema. I načinili su jedan mali uspeh, to je dole na jugu, gde su kod Antonovskog mosta uspeli na nekoliko mesta da se ukline po kilometar, recimo kvadratni, uz reku, ali kako će dalje bez logistike, kako će dobijati opremu, ishranu, municiju, osim vodenih i sličnih čamaca. Možda je za njih olakšanje, da olakšavajuća okolnost da tu ima dosta Ada, da je to delta Dnjepra vrlo razuđena. Međutim, tu neko ukojenjenje je jako teško, ruska strana je to sve registrovala i ne želi da troši rezerve i da se iscrpljuje oko tih malih džepova, nego i bombarduje artiljerijom i vazduhoplovstvom.
Tako da ruska strana i dalje igra defanzivno, sem na severnom delu fronta, gde bi eventualni dalje približavanje ka Jampolu i Krasnom Limanu, što ide prilično sporo, mnogo brže kod Svatova i najbrže kod Kupjanska, mogu da dovede do određenih taktičkih dobitaka. Međutim, i dalje ostaje jasno da ruska strana bez odluke da se načini ofanziva, evo sad je Putin došao u Rostov na Donu posle više meseci, je ponovo došao, ovo je drugi put u ovoj kalendarskoj godini da je došao u širu zonu sukoba. U ovoj kalendarskoj godini, prošle godine je bio dva ili tri puta, dakle kada se sve sagleda, mislim da bez odluke ruske strane da se krene u neku ofanzivu, sve ovo će biti jedna pozicijona borba u kojoj Ukrajinci se iscrpljuju velikim gubicima, ali kažem, bez ofanzivnih dejstava čitave grupe brigada, dakle, koju bi Rusija izvela, za to je potrebna i politička i vojna, pa i politička odluka, mislim da velikih nekih promjena na terenu neće biti. Kada bi to moglo da bude ta ofanziva, pa sigurno ne pre jeseni, a pitanje je da li tada. Znači, prisustvo je onom dugotrajnom ratu. Glavne determinante sam dao da se ruska strana bori jednom rukom, da ne želi da ima velikih gubitaka svog ljudstva i civila i da na ovaj način iscrpljuje ukrajinske snage koje imaju sve manje kapaciteta da sprovedu neke ofanzivne akcije. Pretrpele su veoma velike gubitke, izgleda su Ukrajinci napravili veliku grešku što su toliko odlučno branili Artjomovsk, dakle Bahmut, gde je izginulo mnogo ljudi, izbačeno iz stroja. Slično sada ova ofanziva nije dala rezultat, značajno su umanjene ukrajinske bojeve snage, a sa druge strane nisu postignuti određeni rezultati, opipljivi rezultati. Opet političko rukovodstvo Rusije na ovaj način produžava sukob dalje. Sjemeničke države u odnosu na Kinu zauzimaju jedan vrlo agresivan stav pokušavanja da blokiraju i drastično umanje ekonomsku saradnju, gdje je Kina zainteresovana za čipove i druge proizvodne elemente. I verovatno da Amerika pokušava tim i različitim ekonomsko i za difuziju industrijskih programa ocenjuje Kinu, međutim Kina se pokazala veoma dosledna u tom pravcu i ne verujem da će se pokolebati i prestati da podržava načelno Rusiju. Što se tiče situacije u tom svetu van zapada, ona nije jednostavna, dakle, te zemlje žele sopstveni privredni napredak, ali podržavaju multipolarizam, podržavaju Rusiju, makar indirektno joj se vidno ne suprotstavljaju, želeći da se pređe na multipolarizam, ali kažem, to nisu apsolutne kategorije da su napravljeni neki snažni savezi, čak i u BRICS-u. Vidljivo je da Indija i Kina imaju određene procepe, one imaju određene sporove, imale su, međutim, ipak se tu sarađuje i čini se da je to svet u uzletu, za razliku od SAD-a, koji su u jednoj opadajućoj strukturi, međutim, daleko od toga da će to biti nešto naglo i drastično vidljivo. Mi prisustujemo procesima i mnogo će značiti razrešenje ukrajinske konflikta. Jako bi se stvari iskomplikovalo ako bi u sukob ušla Poljska, Baltičke republike, van člana 5 NATO-a,
Mislim da je to malo verovatno, ali ne treba potpuno isključiti. Ovako kako su karte podeljene, očekuje se u nekom roku pobeda Rusije. Rusiji ne mogu da odgovaraju ponude da Ukrajina, ostatak Ukrajine uđe u NATO, a ona zadrži teritorije. Rusije odgovara Ukrajina van NATO-a i demilitarizowana, i to je ta španska kockica da Rusija mora da pobedi, mora da pobedi Ukrajinu vojno da bi očekivala svoju bezbednost i zadovoljila svoje ciljeve. Dakle, to neće biti jednostavno i zato bez mobilizacije, kako stvari stoje, novih kontingenata snaga, ovo će biti jedan spori rat, rat koji će se preneti u 2024. godinu, ali vidjet ćemo u drugoj polovini godine šta će se dalje rešavati, da li će Rusija makar neku manju ofanzivu preduzeti i uspeti da bitno poboljša situaciju na frontu, recimo zauzme Harkov ili razreši pitanje Donbasa, zauzme preostale teritorije. Ne verujem da će se u ovoj fazi pre toga ići ka Zaporožju, da ne govorimo o Hersonu ili dalje. Prema tome, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Bilo bi logično da Ukrajinci nastave još negde, makar u sledećih mjesec dana, sa smanjenim intenzitetom u ovu ofanzivu, ali je veoma značajan test za Rusiju da li ona može, iako to sada nije cilj, da uzme Kupjansk. To bi bitno poboljšalo njenu situaciju u regionu i odjeknulo svakako u svetu kao jedan zapažen uspeh nakon probijanja druge linije fronta i pada prvo Soledara, a posle i Artjomovska. Hvala vam na pažnji i do sledećeg viđenja.